Niste večerali. Ni ti, ni on. Niko nije večerao. Mora prvo da se večera, da se Daj malo vodiču, pa ću Evo, meni je evo. A? Sad gazimo u Spavaću da nema, ne mogu da kažem od hotelu. Ja dobar kineski balon, sad ću opet da ga gašim. Ne znam kako uspeš. Odlično, držanje balon. Uj, na gagu ženi. Svi ove tri. Pa na ovog slušaj, na gagu. Pa kuda vam ideš? Pa šetat se po vremenu. Što ne baš? A? Došla si u Vranje s deca, se šeta s nekom šikarom, jako šta li bude. I deci bi muž... A, kaže, on ne voli da dolazi, da sedi. On dođe na vikend i ode. Ko je? Pa dragi. Što? Pa nema društvo vremena. Evo ga balon taj. Evo sad snimamo druge. Kaže, kaže, Pa ko si da sam deo? ja si, kaže, imam imam si ude rodbine, si društvo. A on ne može, sedi. Dobro, ovaj snimak se nastavlja sljedeći.